Poštovani moji pratioci, evo me i danas u mojoj kuhinji. Odlučila sam da vam pokažem na koji način ja pravim kolač od trešanja. Pa evo, sad ću vam pokazati kako ja pravim kolač od trešanja. Sastojci su 3 jaja, posebno odvojim bjelanca, zatim žumanca. Tu su i trešnje nešto manje od kilograma, zatim šećer, šolja šećera, vanilin šećer, šolja jogurta, 2 šolje brašna sa praškom za pecivo, a poslije će mi trebati i malo sira i 1 jaje. Slijedi moj video, pa pogledajte. Nadam se da će vam se ovaj moj recept svidjeti. Kolač je fantastičan.